Ahora. Zdravo. Sad ćemo da probamo da napravimo kišobran za naše lutkice. Uzeli smo jednu plastičnu posudu, ovako, i sad ćemo da probamo da je iseckamo. Od one plastične posude isekli smo ovako kao jedan pauk smo napravili. I naravno sam obod smo skinuli isto ovako. Možda će nam zatrebati, vidjet ćemo. A za sad, znači na ovu osnovu uzet ćemo neke krpice, mi smo već izmerili otprilike i ovako pažljivo ćemo unakrsno zalepiti. I vidimo kako će ispasti. Super lepkom sam zalepila ovako na ovu plastiku, ovo platno. Zatim ćemo sad ubaciti ovdje neke delove i polako završiti kišobran. Isekli smo četiri trouglasta delića od neke stare mrežaste čarape, može bilo kakva, i to ćemo sad ovako zalepiti ivicom sa spoljne strane. Kad se ova crna tkanina zalepila, lepo smo otpsekli okolo ivice i sad uzeli smo jedan štapić koji smo ovako iseckali na četiri. Sad ćemo ovo okrenuti i zalepit ćemo ovu drškicu ovdje ovako. Pre toga ćemo uzeti jednu malu tkaninu i staviti, nalepiti okolo da bi mogli da zakačimo ruku kako lutkica drži suncobran ili kišobran. Probat ćemo od drvenog štapića da napravimo držač za kišobran ili suncobran. Prvo ćemo da omotamo oko ovog drvenog štapića neku platno, da ukrasimo malo i kako bi mogla ovdje da se prikači lutkici za ruke i onda ćemo pokušati da zakačimo.